Ono što u ovom videoklipu želim da vam dam na poklon, pošto ne možemo da podelimo tortu, vi ste tu, ja sam tu, mogu da vam dam jedno par stotina automobila da pogledate ukupne vrednosti negde oko 100 miliona eura. Živela, mi srećna bila. Dobrodošli u novi video na YouTube kanalu Radija Košava. Nalazim se u Düsseldorfu u jednom mestu koji se bavi prodajom polovnih automobila, ali high class, visoke klase. Ovdje ima automobila ukupno u vrednosti 100 miliona eura. Dobro ste čuli, 100 miliona eura. Ne preterujem, ja sam dosta realan. A na primjer ovaj auto, koliko košta ovaj pored mene ovdje? Taj košta 200 i nešto. E, ima cena, hajde da pogledamo. Čekaj da vidimo, evo ima cena. Čekaj. 500.000, da ne idem dalje. 500.000. Hajde da vidimo ovaj drugi. Pa i taj isto, neke velike pare. Moj poklon za sve vas, verne gledalce ovog YouTube kanala i naravno naše slušalce. To je jedino što sam mogao da vam poklonim za 29. rođendan Radija Košava. Danas je 22. jul, popio sam kafu i sad je vreme da vas provedem kroz ovo sve. Vidite kako ovo sve izgleda. Ovo je potpuno ludilo, ali ima na kraju, ako ostanete do kraja ovog videa, imam specijalno iznenađenje. Ovo je poklon za sve naše slušalce i pratioce. Da vam pokažem moj omiljeni auto. Ja nisam. On je otključen. Šta ako ga... Je li malo? Da li da pritisnem da vidimo unutra kako izgleda? Da odci, da bih prihvatio kraj bez riječi utjehe i bez jednog pitanja i moram biti ja, da ponio bih to i da vrata otvorim za neka nova svitanja. Po hodu moci putuje, neću stići nikamo, je previše ti duguje, do tebe bih se odrekao, ko brodu boci putuje. Neću stići nikamo. Ovo mu je malo mnogo, ali izgleda dobro. Stane ceo objektiv unutra. Je predobro se poznaje,
bez tebe bih mogao ko brodu boci putuje i previše ti duguje. Dao sam ti premalo. Za kraj
bar na tren, da se opet tebi vratim, da me zagrliš kao djete, pa ne glavu glasi. Ljubi me na plen, vjeruj mi na riječ, tu je život važni sjaj. Tebi će za kraja premalo zaprošta. Ispod moga pramca jutro zabledelo u dubinama kao lice starca. Naboralo se moje u daljinama kao zembera, kiša nebo oboji. Tako je boje srce moje od kad me ne voliš. Zembera, kiša nebo oboji. Tako je boje srce moje od kad me ne voliš. Zahvalim na povjerenju za ovih punih 29 godina koliko ste uz nas i koliko nam dajete podršku i povjerenjem. Imamo samo 4 reklame po jednom radio streamingu da vas mnogo ne bi davili i smarali sa reklamama da bi uživali u muzici. Mi rešavamo potrebu. Šta to znači? Potreba da se čuje neka dobra pesma, potreba da se uživa u muzici. Kao što imate potrebu da pogledate neki dobar film u bioskopu, kod kuće, kao što imate potrebu da pročitate neku dobru knjigu i tako dalje, tako imate potrebu i da poslušate neku muzičku numeru, bilo da je to jazz, folk, klasika, evergreen, trenutni hitovi i tako dalje, tako da mi vam rešavamo potrebu, popunjavamo tu potrebu, a ne rešavamo vam problem. E sad dolazimo do marketinga, možemo i problem da vam rešimo, ali to je već pitanje sad za marketing službu. Ako imate loš proizvod, da ne budem prost, ne može ni Spielberg da vam pomogne, a ne radio reklama. Na Košavi 1 smo popunili sve reklamne blokove, znači sve 4 reklame do 15. oktobra, koliko sam dobio informaciju. Koje su to reklame, najbolje da vi čujete, ukucajte Radio Košava 1 i čućete koje su to reklame. To bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali onoliko koliko smo i mi, odnosno i ja uživao, a i ostatak ekipe u rođendanskoj torti. Nadamo se da ćemo da trajemo još minimum koliko, znači još 29 godina. Subscribeujte se, lajkujte ovaj video, pošaljite ga nekom od prijatelja ako mislite da je nekome zanimljivo da pogleda ovo što sam vam danas spremio i prikazao, a mi se vidimo već vrlo brzo u novom videoklipu. Do tada,